sad je onako došla sva srećna sa fakulteta, sad ću joj da ti pokažem pa da vidiš ovo novo šta može. On kaže, aha, dobro, a sam ko to piše u knjigama, to se tako ne radi. Kako se ne radi? Ma, kaže, pusti ti to što tamo piše, mi radimo na drugi način.